Jedno vreme, pre godinu dana, su ljudi počeli da zovu, da pitaju, navodno su čuli, pa je onda izašla i neka zvanična ili poluzvanična informacija o tome da se radi sa bugarskom stranom na otvaranju još jednog prelaza. To je gore, vi znate gde. Da, kažem iskreno, jedino što se u ovom trenutku radi je pokušaj otvaranja privremenog graničnog prelaza Bačevo, dakle, da, odmah pored ovog našeg prelaza. Ideja je bila, znači, da se tu napravi jedan prelaz koji će biti sezonskog karaktera, dakle, u vreme kada Turci krenu kao sada, i kada je skoro nemoguće proći granicu, pogotovo nemoguće, znači, za radnike koji stalno svaki dan, znači, putuju na relaciji Dimitrovgrad Bugarska, i za studente, a za turiste, pa tek da ne govorimo, jer turisti iz Republike Bugarske praktično i ne dolaze u letnjim mesecima, upravo zbog toga. Izvinite, baš ti koji putuju, baš ti koji su u školi tamo ili na fakultetu, oni posebno zovu i iniciraju to? Jeste, zato što je njima najveća muka. I to nije ingerencija opštine Dimitrovgrad, ali mi smo bukvalno sve s naše strane učinili da Republika Srbija prihvati kao svoj i da predlog Republici Bugarskoj da se otvori privremeni granični prelaz. Krenuli su kontakte? Nisu krenuli kontakti, nego je dopis već u Ministarstvu spoljašnjih poslova Republike Bugarske. To je Željko Jović, naš ambasador u Sofiji, lično odneo dopis našeg MUP-a, našeg Ministarstva spoljašnjih poslova, gde se Republika Srbija obavezuje da će ona finansirati izgradnju tog privremenog prelaza. Da ne bude da sad zbog para... Da. Dakle, Republika Srbija je, što se nje tiče ili sa svoje strane, maksimalno uradila za ovo stanovništvo. Jer ovo stanovništvo, bez obzira da li su pripadnici bugarske nacionalne manjine ili neke druge, su građani Republike Srbije. I Republika Srbije je stvarno, bukvalno preuzela na sebi inicijativu da uputi dopis Republici Bugarskoj za otvaranje privremenog, odnosno sezonskog graničnog prelaza. Problem sa Republikom Bugarskom je, reći ću, skoro sam, znači, govorio za jednu televiziju, mogu da ih i krivim i da ih ne krivim. Ako kažem da ih krivim, znači, moraju da nam odgovore, već skoro godinu dana, znači, nemamo odgovora od strane Republike Bugarske po tom pitanju. Pa makar bio, ne slažemo se sa sezonskim graničnim prelazom. Problem je, kažem, jako važan za naše građane, pogotovo za pripadnike Bugarske nacionalne manjine, koji najčešće i jesu oni koji rade u Republici Bugarskoj, i zato i Republika Bugarska, koja ima interes da joj pripadnici manjine budu ovde na svojim ognjištima, treba da pomogne. Zato kažem, mogu s razlogom da ih krivim. S druge strane, mogu da ih pravdam, zato što oni već 3 godine nemaju funkcionalnu vladu. Oni imaju sve vreme privremene vlade i nemaju odgovor upravo to. Njihove institucije, tako reći, znači, rade samo u jednom privremenom režimu i ne donose nikakve strateške odluke. Tako da, kad smo mi probali, znači, dođemo u neke institucije, mi nemamo instituciju koja je spremna da bilo šta odluči, konkretno reši, iz razloga što su to sve institucije koje traju 6 meseci do novih izbora. Tako da oni nemaju, u stvari, jednu stabilnu vlast i vladu koja će rešiti ovakav problem. Inače, ideja tog prelaza, moraju da znaju svi, nije, znači, da se samo proširi granični prelaz Gradina za još kućnicu 2 ili 3. Ideja je, znači, da skroz se drugačijim putevima dolazi do tog prelaza. Znači, to su putevi, znači, to nije autoput. Znači, ide se iz Dimitrovgrada sporednim, lokalnim putem. Koliko je to udaljeno od granice? Od nas? Odavde? Da. 3 kilometra. Ide se, znači, postoji lokalni put. I ideja je, u stvari, znači, da se lokalnim putem takođe, znači, dođe do Dragomana. Znači, da bi se naši ljudi uključili ovde, izašli na Dragoman i nastavili dalje. A ne autoputem, zato što koliko god, znači, da napravite gore tih kućica i traka. Tako je. Vi imate problem zagušenja na autoputu. Znači, autoput ima 3 trake, pa 3 trake. Znači, u vremenu, ne možete da stignete do granice. To je problem. Znači, vi imate kilometri i kilometri gužve, ne možete da dođete, znači, do graničnog prelaza. I tu je praktično nemoguće, znači, da se ubrza taj deo. Zato je, u stvari, ideja bila da se u ovo vreme napravi taj prelaz. Mi smo završili apsolutno sve što tiče opštine Dimitrovgrad. Republika Srbije je apsolutno sve završila što se tiče nje i čekamo odgovor Republike Bugarske. Ne znam kako, znači, mi vršimo određeni pritisak, da se razumemo, na institucije do kojih mi možemo da stignemo, ali kažem, zbog toga što su još uvek vlade privremenog karaktera, ne očekujem neko konačno rešenje.